epizodu danas ćemo imati igrice na Robloxu, znači ima mnogo novih igrica na Robloxu. Ovo je jedna nova i cool igrica gdje je poenta da vi treba da štitite jednog lika, a vi treba budete čuvari neki, valjda, takvi neki čuvari treba budete da, ali ako ste ubica vi treba dobiti toga, kog tražite, evo, ovo lik je target, mi treba njega da štitimo. A ja sam čuvar, ja treba pucam ubicu, ako ubici samo, ubici samo treba jedan udarac da ubije jednog čovjeka, zato bukvalno, a ubica ima štinke, opet mi moramo ovim pištolčićima da mu skinemo sve to, što je bullshit. Da, to je bullshit, evo ti. Znači, fora je da... Znači, ovaj lik samo treba da ubije... jebanog ljubičastog lika, zato što to je jedina fora, kada ste vi taj ubici, vi treba da ubijete toga lika koga čuvari čuvaju i onda vi ste pobedili. Ali imate još jedno sve da radite pravo što pobedite, a to je da jebate pobedite niz vent jebani, da niz vent treba pobedite. U stvari ne iz vent, nego iz... nema veze. Nadam se da shvatite što se to kažem. Sada da ja kažem da vi sigurno znate čemu pričam, a nemate pojma naravno. Zato što je ovo fucking bullshit. Znači ovo je neki target i ja treba da ga štitim, mada opet, da? Štitim ga. Postoje tri vrste u igrici. Da budeš taj koji treba da se čuva, da budeš taj čuvar, da budeš ubica i to. Eto ga ubicu. Ručaj ti ubicu! Ti ne nisi ubicu, ko onda šeri, ko onda... Inače, kada ubica ubije to lika ko on treba targetuje, onda za njega je samo fura da pobegne. Ok, to mi je bilo normalno. Da, inače njegova je stvar samo da povakaja. Inače ne morate dobijati drugi ime, samo treba da ubijete tog lika koje... Samo treba da ubijete tog targeta kojeg treba da ubijete kad ste ubica i onda vi treba samo da pobedite. Ne morate još da ubijete drugi osim ako nisu blizu vas i ako ih ima puno. Kada ih ima puno, bolje da ne idete u gomilu, zato što lako ginete. Evo lik je ovo sada targeta, fuck this shit. Inače, najgore kada čuje kako je nubara koja nema pojma sa životom, jebate. Fuck you, bitch. Dobro, kao što god vidite vi ovog lika, imaš koji skin, brate, pogledaj skin. Wow! Skin imaš. Inače, ima toga u njegova potita, ja želim da platim. Inače, želim da kupim ovo, da je skoro mnogo veliki long damage, a ne puca brzo, ali ima range, što znači da može da puca jako, ali ne može brzo, evo te, i to je point oko tog sranja. Neće biti lako da prepoznaju biti, zato što to je koji da retard, samo da nađem. Wow, ja sam se uplašio od prvog lika koji je prošao kroz mene. Dobro. Ja sam stvarno! Dobro, idem pošto peno malo, pa bi se... Inače, naravno da ga pratim, zato što ono ga lako treba sam ubici da ga zakolje, onda ja pobegne, evo tu. Boli ga u uvodu, ubije druge. Osim ako mu nisu blizu! Tako malo. Mogu ja da gledam na mapu. Zlokuje se samo nas četvoro osoba da ga štitimo.
Ok, ako je već ubica sve pobio, znam se da neće nas. Nemoj ti ikad bristi u ovoj igrici, piše zato što... Zato što mogu ovako da umreti tako da... Neki ljudi je tako ispucao, ali je poginuo. Jedan lik je samo umre, what the fuck. Inače, ja sam level 6, a trebalo bi da budem level 7, ali nisam još pobjeda. On kaže, on kaže GG. Nema GG za tebe, ti nemaš prema sa životom. Inače, sve kurira valjate pari, ja čekam da kupim taj shotgun, valja shotgun. Ili pumparka, valja, pumparka. Ja, da ljudi smiješ gore, ona dobro, neću da pokušam, mnogo smiješno iz pare kada ja govorim, zato mi pumparka, valja. Da, pumparka, jebote, bože mi što ja radim. Pričam koliki retard. Čekaj, što bici, ne. Inače, neki ljudi baš znam da igraju igricu za razliku su ostali samo idioti. Sad je njegova stvar samo da pobegne od nas, bukvalno. To moja jedinica cilj, aj, pusti da svi cijepamo, aj, neće preživjeti. Inače, nikad je dobro gdje da skačete, ne znam ljudi što je pravo da se ubije ljudi. Znači, ja sam izvao posljednji pucanj da ga zakoljem i imam 306 pojena. Inače, vidio se 100% da sam ja ovdje ušao. Dobro, to me oplašilo, znate, ja sam veoma plašljiv. Ajde, 105, dobro. Ajde, svako, vam svi, ja sam rektar, jer svi da znaju se jevi. Super, ja sam taj target, zato mora bežim ko maleni target. Znači, taj lik je ubica, on treba mi ubijati. Molim vas, znajte ljudi šta radite, zato što... Inače, nikad nemojte se sakivati u žbunju, zato što ubica može da vidi da ste vi unutra, zato što to nije glitch, nego on može vas vidjeti tu na način, onako da ste vi slučajno se mrgnuli, pa se vidjeli i onda vidi vam telo. Ne, mislim se na onaj način ne može da vidi kroz bunje, zato što ti ne zna zašto je to ubačeno u igricu, ali može da vidi kroz bunje, jebote. I prije sakrim se ovdje, on će me vidi ovako za kole, jebote, neko. Inače, ja sam učio na ovaj kan zato što je moj fucking balans, zato što sam skinao neki meme t-shirt, jebote. Skinao sam meme t-shirt i jebote balans sam i wow, ubio me. Mislim da smo izgubili... Wow, GG za tog lika, on je to vrlo brzo obavio, pa gdje si boj. Wow, to je trebalo nekoliko sekundi, bravo čovječe, vas da igraš dobro u igrici. Inače, ja sam sliki, ja sam kako da se kaže kukavica, ja sam tako ubica uvijek kampujem, zato što tu ti je vam dovoljno jači način da pobedite. Trebate se sakriti negdje i onda samo čekati da tamo neki čovjek da dođe, ovaj čuvar da dođe i da samo jebate rokete nožem jedan. Inače, vama treba do 100 puta da ga izrokete pištoljem, dok on treba samo vas da bude jedinom. Dva put, nisam siguran. Tada, bilo me! Tuđi, si ne voli. Bolje! Kako sam kupio na zirku? Wow, ali je bilo lako!
Dobio sam čak i mnogo para zato što sam ljubio. Imam sad 600. Ja čekam da kupim ovaj shotgun zato što tada ću tako da ih cepam da nema perks. Traš pufne. Jel? Šta? Okej, to ja moram da budem neki nego... Ma zašto opet to? Ne znam šta se dešava. Dobro, opet ćemo malo retarda. Go fucking retard. I play Pokemon, go fucking retard. I play Pokemon, go fucking retard. This shit, oh fuck this shit, yeah bo. Neću da te kvestam jebote, moš! Siguran! Ti nisi normalan! Talentujući će da ga ubica ubili da će pobedati zato što niko od ovih ljudi nema pojma sa životom kako se puca! Začekaj malo da te pucam ovim. Mislim da je bila AFK taj ubica. To je vjerovatno. Hoda! Ne spasim. Brzo skoči. Dalje! Mogu nešto da uzem. Da možda nema nekakvo sranje da bi mogao da uđem u ovo vrata. Možda opet ima neki nešto tajno koja, na primjer, da pritisam neke šešire u redosledu i onda da mi se otvore ta vrata, prvo bi morao čak i da nađem to mesto, pa shit. Okej, to je ubica je ko Sneško Belić. Ko je sad toliko tračamo, barem toliko se mrda jebete. Okej, taj lik je vama retardiran. On govori da s tobom pada na smaku! Šta je s tobom? Šta ne mogu s tobom? Vidim se nekako ne. Vico! What the fuck? What the fuck? Ne, povesti će! Evo zašto zovem da imam sprint u ovoj igri, zato što ne moguće da ovatiš da jebate ovako. A pol bre jebem te! Mrzim ovo! On ima još 40 svijata, mrzim ovo s nami. Mrzim! Evo zašto mrzim igricu, zato što ovi nisu normalni, ne znaju koga treba da štite i da puste ubici na preko, jebote košte i retardion. Nemojte se brinuti, opet je jedan retard dobio, opet smo dobili jednog retarda koji ide tamo na ulicu, možeš i to mi je tamo vidio sam ja. Negdje se tu sakrilo, jebote. Evo ga! Evo ga! Ne nastavi. Oče. Pucaj ga! Skinuo smo ga! Dobre, dobio sam mnogo palica! Mislim da će to biti kao ove epizode! Zato peace out, bitches! Yeah!